Нито да ги знам, особено да се възпитачи сама. Ако се сетяте, долазили толкова прошла 2012 година, октобра месеца в Солнечен център, значи аз съм Чика Далибор и я радим са децо предшкостово възрастта и от първо до 8 разреда свих наши хвостни школа, значи все едно, което е потребно деца да знаю о салбето. Защо то ради? Много просто. Данес, ако учителица дадо мач и ви дойдете, които и не напишете, забравяйте да трябва да напишете. Написате те сутра, е така? Да. Ами да ви то мога да ради. От жедани дечици, да носите здраво главо на рамени, да крекете се на наши улица, съчувате своя безбедност, свой живот, своя здраве. То е най-вече богатство на ОСЕ. Наш живот. То нема цена. Все остало може да купим. То се не ку-ку-е. Нема тих пара, кои вреде, кои хвърши живот. Е, зато ми, значи, заедно съм чика полицайцима, са ваши учители, наравно, да не са ваши възпитачите, но покушаваме да случим, значи, како критики си нови наши улица на Опирото, кое вече постави премале, претесте за све оне учестнике, за сва возила која се крети на нима. Јер Пирот се набежа до колина, пјорова ли не, има преко 13.000 регистровани моторни возила. Знаете ли која е побројка? Плюс бицикли стив. Па возачи скутера, мопеда, мотоцикала, бицикала са мотор и на крају пешаци. Чи наши улице то више не могу да поднесу. Толики број они кои се крећу на нима. Јер су претесте, премале. Ко се креће све на нашим улицама, у граду? Која превозна средство сад? Издајте ли пред школе Вукана, чок? Испред улазка у главно школство дворище. Је тако? Кога се можемо да видимо како се креће на улице? Која превозна средство се крећу на нашим улицама? Шта све возимо у Пироту на нашим улицама? Кажи се, кажи се. Само и бицикле, и още нещо. Отлично. Бицикле, автомобиле и още нещо. Камионе, бицикле, мотори. Отлично. Како се зове превозно средство, кое се одедно превози много путника, много люди? Како се зове? Автобус. Люди кои тим превозно средствима управляю, је тако? Како се зове јаким именом зову? Како се зову да ќе всички кои возе та превоза средства на нашите? Како ќе? Возач. Значи, у саобраќу, у том копринам саобраќу, на земји, на тлу, на путу, учествују возачи кои нешто возе и они кои не возе ништа, јер се креќу своји ногица вовако, корачу и ходе. Како се зову ти што се креќу своји ногица, нумици? Пешаци. Учестници у саобраќај су пешаци и возачи. Возачи. И сви они се крећу де? На ули? Улицама. Улицама. Како су зове де улице на мене кретају пешака? Де су то пешаци крећу на улице? Не може они идат тамо где иду возачи, јер то не било страшно. Како зове? Пешачки превоз. Де улице на која се крећу пешаци? Добро је се, ал хајде улицу кој ти рекла на мене, прелаз у пешака с једне стране на друг. А где овде они у нон-стоп у једном смеру? Како знам? Тротоар. Значи, тротоар је за кого? За кого су тротоари? За људи, за људи. Како зову ти ништо смеће на тротоар? Пешаци. Пешаци. А кој де улице на мене крете возача са возима? Значи, ми пешаци се крећемо на тротоар. А где се крећу возача? И он и он и он два. А как ты зови тебя улица? Пусть он. Как ты зови тебя улица? Автобус. Нет. Нет. Колонос. Колоно само име каже. Коло плюс воз. Е тако? Добиемо коло. Коло. Место где се возе коло. Коло. Прево за средство, дечко. А она где улица на мене, крепите пешаке, тропо. Тропо.